I pozdravimo ljudi, ja nas ponovno na kanalu PUBG Ekipa, to je nam Balša, Vaso, Ognjen. Danas ćemo igrati PUBG Mobile, inače polajte nas na Instagramu, da tu dođemo do 100 followersa. Idem. Uskok. More, more. Sve se more kad se ne ide. Hashtag laganica. Kapanica. Ja sam te dao. Ne mogu ga volat, ne bi ja to uradio. Ne bi ti odbio. Ovo je FPP, jel? Ne, ovo je ŠPP. ŠNIPP. ŠNIPP. Evo, ovo pa duša. Mena, debeno. Pa ne treba nama bagiša, nama treba loot. U troje u njega. U šta? Ja sam sve su. U kola. U koja? Samo na bagini. Jesi bez manje. Može u. Bagini je. U motor mogu u troje. A u bagi su. Ne mogu u troje u bagi. A bagi je motor. Ja više ne pustjena hod. Ja jesam pumparic. Ja jesam pumparic. Mojte. Mata guzi. Šnicla! Šnicla! Evo ja pumpar. Aha. Ne, malo se pušaka. Skar, ko će skar? Ja imam dupli skar. Double skar. Ja imam suzi. Ja dolazim suzi, mojte guzi. Daj pumpar trepala, a ona nisi trepala. Evo ga, redotim. Popuca bolid! Gdje ti jedan? A pucaju. Ja puške nisam. Malo brza. Ja jesam ono gono od uzije. Izvinite. Izvinite. Opa, mene neko puca. Opa! Gdje si da bog da krepa? Znači ga šekamo. Gdje utrče lik, iđe lik. Lata te, pam, pam. Kama da kupim? Ubi, nuka sam liku ima lik, AKM isporujem. Pa to je možda bot. Aha, sam ja to. Aso, to je možda bot. Hoće neko VSS ima ovdje. Koji si ti broj njih? Osmic. Koji si broj? Osam! Tamo gdje ti nisi. BAM! Reši gupan! Ja ne možem... A, jes! Oso! Dođi! Možem na VSS na ovom. Na VSS možem na VSS. Ne! Ovamo gdje sam ubio lik. Eno ti ga no, svjetliti. Jesam li ti obilježio? Iđi pokupim, jel? Opa, neko me puca.
Dobro si mi probušio, ne mogu da uteknem. Daj, daj nam VSS organizaciju. Aj, ću ti evo ti redot. Jebem ti uzi. Ja, kad ti treba dobiti. Dobiti se što treba. Imam ja kao. Evo, vidi imam kao. Kad biste vi stavili obog i samo mi počeš šest put dobro. On dužno neki bug i da vas sigurno ne bude to obog. Ubijte ga. Stižem, da nisu gotovi. Neki like vam upuca, dođite. A moj bi se hila su nabavljeno. Daj mi sad šest put. Ali mora da ubije noka novca. Ovo je vaše bilo auto. Sad da skočim jel. Ajmo, ajmo, pušti tog je, pušti tog je. Neće ovdje da šest puta sve bio lično. Zašto ti treba šest? Na šta koristi šest puta, što imaš šest? Na brzo je. Spora, stano. Brza M-ka moja spora. A nije nikako, da vidi, okrenj. Jel ovo brza M-ka? Ne, nego spora, jel ovo je spora M-ka? To je spora M-ka. To je spora M-ka. Brza. Mi snimamo. Ne mogu. Evo i mene. Evo, vuuu, umijete li ovo, a? Umijete li? Umijete li? A da ti ja? Da ću ti ja, samo kad ga nađe. Ne, no, ja sam nešto drugo. Gdje si? Ne bojiš u Kosovic. Oći neko skarpe. Trio. Vajo. Baš mi. Baš metki da... Neko hoda. Stani bak. Čujem ja lika da hoda.
Mogu ga ja lutat ovak? Evo mi dat samo ono. Evo ti ođe metke za... Zašto? Za sporu emku. Gdje je Vaja? Ja ti žes. Da je. A meni za sporu neće da daš. Da, ja sam u prvi trati. Četvorka. Evo mi. Jesi. Daj, daj! Gdje, gdje, gdje? U žute! Mene ga vozi... 185, 185. Strašno mi je među vezati. Pa ne mogu se probušenom gumom. Makar ne stirim. Samo mi skreće. Eto, gore kod tih kuća. Pa, se ima cesta. Na toliko kuliku ovam stolu. 22. Ne, VSS. Gle meni, redot i redot. Na sporu imam kutim redot. Baš na brzu šestku. Ja imam još dva puta, a nije nećem bližati. Pa što im ja na daljinu da pucam? Koliko ima metaka, jebem ti sunce. 4. Da mi ne bi dao, ako ti ne treba. Pa jer nemam ni kalaša, ni ništa. Ne, nisam ti zrka. Nokan! Koliko ima? Diži me vas. Nek me neko digne. Gdje si lud, gdje si lud. Ogi! Evo, veliko. Dođi do mene, wow. Gdje si ti odvijes? Dođi do mene. U kuću ovu. Pa pucaj. Lako. Sad ću došli. Evo ti ga, jel? Blindirano. To što nije iz dropa. A ćemo li raš, momci? Ne, a ja nema. Thank you.
nas. Ima se kret. Nije to tamo. Tamo, kod te kuće. Kod te kuće. Imate li dvojku makar? Ne. Ja bih rašao, brate, imam koliko. Aha, ne, kar. Sad ima ut. Pa kako ćeš nešto izbundirano? Ne, gum. Možeš mi dati baka, molim te šestiti, da? Čekaj. Jesi je van se lutano kako naši kola? Bačan smog da znate. Nemoj bačan. Ne prove... A vidjet će još sad. Pa neka vide. E kurac. Pasno sam bač, izvinite. Neka oni obrate pažnju na smog, mi gledamo ovako. Eli, kod ne posmatrate se jedi. Jel? Imam ja, meni je na singlu 6 puta. Jesi vas lutano kako da auto? Ne, idem ja, ostaje mi skup. Uzi skup, ali daj. Ajmo raš, ajmo raš. No, no. Samo da vidim. Sakri se, ogi. Nima. Ajmo raš. Tačimo. Santa, sjedi. Pušti lijevo. Pa ne bi otrčati ispred auta. Dobre, budo. Imam ja. Aj, raš. Maks od mene ovdje. Na moj se ga još čak, bolje. Vidjet? Imam ja, dođi. Evo ti, dođi. Ajmo raš, moramo sve nuzom. Oni ne neki. Baviš raša? Raša. No, što si ispod si išao? Idemo li uko njih? Ne. Ajde, ja bi. Ajde, brate, pa ako umrem, umrem. Da se popne na gore. Evo, maj. Uđe, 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 uđe. Uđi! Gle, a Maksa mi je... Stani, Oli, debil, uđi. Gle, ubit će nas u auto! Izgubio vas? Jes. Gore, gore, flair, gore. Pa sve samo na luta. Dođi, tamo, ovamo su. Ovo se... Evo, stani. A, dobro. Alo, dođite gore kod mene, alo. Rasporedite. Gdje je lik? Već ste gore kod mene lika nema. Nema, hajde na ovo... A, probuši sam gume. Maks ovdje. A, ništa, mi smo gotovi. Brzo, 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 auto. Evo ga, baš gdje. Ja sam uzeo ovo njihovo. Meni da djelje, da? Ogi, šedaj. Idete vi. Voli više. Neka jedna je na povedu. Gle. Vidite mi, uvedite mi. Bavo, se stavljim.
Ja, ne, ja, ne, ja. Ne, ne vidim ništa, ne znam gdje vozim. Šedi. Ajde, Nidro, vozi, vozi, vozi. Moraš se hilača mi. Čekaj, ja moram da se hilam. Neka vaka, prođi ti, neka vaka vozi. Vlade li hilo? Ja, pa hilo. Hilajte se ako imate hilo. Maka, šedi. Vas. Šta neče imamo? Blendirano. Baš izaš. Sad ćemo opet ući. Bačimo snu. Nič. Oću. Imam ih ja četiri, ja ću ih baći. Nema metku. Gledaj ih ispoditi. Ko ima hill bač? Ko ima hill bač? Može bač. Dođi, Jogi, dođi. Ja imam M24 plus 8. Od noga pokupio. Ima je sve živo. A, ima i flare gun. Ali nisam stigao metke da mi. Pa, dolazi likovi kod mene, likovi kod mene, dolazite, dolazite, ja prekinu. Na pol pa prepala, kak si me prepala? Ajde, ti pričaj s njim. Ja mi je pravno na teriju. 4%. Da si naš... E? Čekajte da se hilam. Jedan sa mnom. Gdje ideš? Ja, ja, kuna, ja. Ej, dajte. Ajde, ajde, da idem dio. Baš, ajde, ajde, vozi. Tam baš je hilam. Nemo te predela kodić, odite na to brdo. Pratite nas. K te vraća je moj vas. Ja. Ući na drop, ja. Ja nastavljam na ljuč. Ja, ja. Ja, svi na drop izbiraš. Ide. Šta ima u drop? O, gledam čuvaj. Ko mi je uzao auto? Odi! Pucaj! Drvo, drvo. Jebate u glikovi! Glikovi ja da ne bi. Kod auta jednog žutog dolje. Iza, ja u njega. Na četvora smo lonci. Što izlaziš? Imate li šta ljudi danas? Rebem ti smoku, moram da mijenjam. Balše raš. Hoće me neko pomoći? Hoću ja. Evo me. Evo na trojicu smo. Vidim
Zdravo. Zdravo. Na dvojicu, ajmo, ajmo, ajmo. Na jednog, jedu. E, bro. Kako? Jeste, jeste. A nije na jednog? Na jednog. Ovo bi na jednog. Ila je zva. Ko puca? A ne može nas... Svo četvora nema šanse. Bez da je haker. Boss. Ja imam samo 2 kila jebote. Ja jedem. Ja samo 8. Samo? Ko puca? Ja, da gledam je li pobuča. Šta gledam? Je li požbuna? Mora u zonu taj momak. Mislim da zon gdje. Nije da vidi. Mislim, ne vidim ga. Onda... Pazi ako jes. Ja, neko nije živ. No, lasta u ovom malu kućicu. Nije to. Ali vidim gdje. Ova balša pucana se meni pokazalo kao od bombe i onda... Nije, mene je sad puca. Legging. Njega puca i ja baću... Neđe se u kampa leži. Možda ima gili. Gledam po žbunjenu. Jebote, pretražili smo cijelu mapu, nema. Ogi, uđu zvon. U zvonu se ja nije. Neko bačio bombu. Ja nisam. Nija. Balš. Ti balš. Nisam. Ja da je on. On je. Kog imaš kilo? Izvijete zbog helikoptera. Neđe leži, a neđe leži! Pazite. Luka mi, Ogi, bravo! Bravo! Bravo, easy, easy, easy! To je bilo to što se tiče ovog videa, nastavite da ste uživili, obavno se bacite like, share i subscribe i pozdrav!